Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Pojačalo specijala koju realizujemo uz podršku kompanije Vizi. Danas imamo jednu ekskluzivu i malo ćemo više pričati o tome odakle uopšte ovaj i onaj prethodni specijal koji radimo. Danas je sa nama Vladimir Đorđević, generalni direktor kompanije Viza za region jugoistočne Evrope i čovjek koji je u kompaniji već punih 17 godina. Tako da može mnogo toga da nam kaže o tome kako se zapravo cela stvar razvijela još od onog nekog analognog doba do ovog danas kada ima toliko nekih opcija. Kompanija Viza posluje u Srbiji već više od 35 godina i tu se stvarno mnogo toga dešavalo. Pojavile su se kartice, beskontaktno plaćanje, došao je Internet of Things, došlo je mnogo toga što je u suštini uticalo na to i kako mi kao kupci plaćamo. A sa druge strane i kako prodavci na koje sve načine mogu da prime uplate i na koji način funkcioniše prosto taj sistem koji je nekad bio prilično rigidan, komplikovan, sada je mnogo jednostavniji i nudi mnogo više mogućnosti. I danas ćemo u principu pričati o tome kako su se stvari razvijale prethodnih godina i naravno o tome šta je sve Viza u prethodnih godinu dana, koji su bili godinu i po, koji su bili prilično teški i neizvesni i drugačiji od svih onih koje se sećamo, šta je sve uradila, ne bili podržala SME-eve. Ali za početak, Vladimir je dobrodošao i hoćemo na ti ili na vi? Možemo na ti svakako. Kako si ti uopšte došao u kompaniju Viza i kad se to desilo? To je teško pitanje, to je bilo u nekom prethodnom životu, ja bih rekao. Pa ja sam karijeru započeo posle studija u privatnom sektoru, u trenutku ekspanzije interneta, tog baza podataka i ostalog, i sasvim slučajno sam završio u banci, da ne primu sada reklamu za bilo koju banku, ali zaista sasvim slučajno, i taj moj prvi posao praktično u banci je bio vezan za kartice, i to spet baš to vreme za Visa kartice, pošto je Visa bila jedina kartica u Srbiji u to vreme. Nakon nekoliko godina provedenih u banci, dobio sam priliku da se okušam i sa te druge strane priče u kartičnoj organizaciji i krenuo sam ovu, sada već da kažem, 17-godišnju priču sa kompanijom Visa. Sećam se tog vremena jako dobro, bio sam jako mlad, ali to je bio neki početak moje profesionalne karijere kada smo svi mi dobili svoje, odnosno izvadili svoje prve kartice i izvadili svoje prve kartice za plaćanje preko interneta, pošto su to bile dve uglavnom potpuno odvojene stvari u tom trenutku i u banci kada bi komunicirao sa službenicima, vrlo su jasno pravili distinkciju između te dve stvari, a jel vam treba za internet ili za ostalo, pa kao treba mi za jedno i za drugo, pa da, ali kao jedno je za jedno, a drugo je za drugo, i sjećam se da je taj moment mi onako bio prilično wow, dosta smo i tad komunicirali sa kolegama iz inostranstva i njima je to sve bilo naučna fantastika, kod njih je to sve naravno funkcionisalo. U trenutku kada si se ti priključio kompaniji Viza, kako su stvari izgledale, kako je izgledao presek neki tržišta tada? Pa lepo to što si rekao, da se sećaš i takvih stvari, ali moram da odim još korak dalje. Znači još malo unazad, pre internet kartice, pretpostavljam da se mnogo ljudi još uvek seća onih tadašnjih klasik kartica i onog čuvenog embosa na karticama, koga sad ima sve manje i manje, ali ja sam siguran da mnogo ljudi ne zna šta je u stvari bila prava svrha tog embosiranja kartice, a to je da taj reljef ostavi trag na onoj mašini koja se zvala imprinter, što smo mi ovako u struci nazivali peglanje kartice, tako da, tako je izgledalo. To je bio početak, a pritom i nešto što smo možda i pomenuli pre početka snimanja, ovo čuveni analogni tonsko pulsno biranje internet, koji je pisalo 54K, ali nije bilo je 36, onako u maksimum. U najboljem slučaju. Tako da, to je bilo, svakako je to, da kažem, bilo nešto izazovno za tadašnje prve post-terminale, koji su bili vezani na telefonsku liniju, pa su čak korisnici mogli da čuju kako terminal bira broj, ako pulsno okreće, ali eto, to je samo, smo svedoci jedne evolucije i revolucije, praktično za tih 17 godina, ako mogu da kažem.
jedna od stvari kojom ćemo se baviti danas u razgovoru je i ovaj neki period koji je za nama. Nadamo se u stvari da je za nama i dalje u toku, ali ajde da kažemo da je trenutno nekakvo zatišje, verujemo da ide u nekom pozitivnom smeru sve to. Međutim, period pandemije je period u kome su se navike svih nas mnogo menjale, mnogo smo više bili okrenuti i na neki način primorani da se modernizujemo, iako to možda mnogi lično nisu želeli, a to je bio i period u kome su kompanije tražile način da se što pre i što brže i što lakše digitalizuju, jer im je onaj klasičan način poslovanja i fizičke prodavnice postao nedostupan i više jednostavno nisu na to mogli da se oslone. U tom periodu kompanija Visa je uradila mnogo aktivnosti koje su služile da daju podršku posebno malim biznisima, pa bih voleo da napravimo jedan mali presek toga šta ste zapravo u tom periodu radili. Pa to je odličan uvod, s obzirom na prethodnu godinu koja je praktično bila prepoznata kao katalizator promene i inovacija. Meni je, moram da kažem s profesionalne strane, prvo žao što se to desilo tako, s obzirom da imali smo dovoljno vremena i u prethodnom periodu da budemo u korak sa svetom i da lepo krenemo sa svim tim inovacijama, online pristupima, ali jednostavno moram da priznam da nismo pratili trendove. Mislim, nije ni, da kažem, ceo globalna slika idealna, daleko od toga, ali ako pogledamo neki razvoj praktično tog online-a sa strane, ali moramo da gledamo dve strane medalje tu, moramo da gledamo i sa strane trgovaca, to jest firmi koje su prisutne u online-u, i navike korisnika koji će koristiti te usluge. Znači, sa obe strane smo bili malo iza, da kažem, razvijenog sveta, ali svakako je prethodna godina bila taj okidač koji je promenio celokupnu sliku. Prepoznali smo svakako mala i srednja preduzeća kao najugroženija u ovom trenutku, s obzirom da su oni prvi bili na praktično prvoj liniji koja je morala da se zatvori, koja je imala probleme sa protokom gotovine, koja je imala probleme sa face-to-face prodajom praktično, ali većina njih nije bila spremna za online. Nažalost, nije bila spremna. Ima raznih razloga za tako nešto, ne bih sada da upirem prstom u bilo koji od tih, ali jednostavno ono što smo mi kao kompanija prepoznali je da je to segment kome treba najviše pomoći. I to, tako smo i delovali. Na globalnom nivou smo se praktično posvetili rešavanju problema, predodredili smo 50 miliona malih i srednjih preduzeća koje će biti uključena i digitalizovana, a porcija tih 50 miliona je svakako došla i na naša tržišta. Uradili smo dosta interesantnih aktivnosti koje su se pokazale ne samo interesantne ovako da pričamo o njima, ali su se pokazale i vrlo konstruktivne i vrlo kvalitetne. Radili smo podršku malom biznisu, radili smo okvir pomoći sa bankama u regionu, sa NLB bankom u regionu, u tri zemlje u našeg regiona, u Crnoj Gori, u Makedoniji, u Bosni, sa bankama u Srbiji, sa Banka Intezom i sa Raiffeisen bankom smo radili promociju za besplatno, kako bi se reklo, onboardovanje malih i srednjih preduzeća, besplatno na internet, praktično internet prodaju, celokupan paket koji će dobiti. Bio je konkurs, zaista je odziv bio veliki, meni se ta inicijativa jako lično dopada i nadam se da ćemo imati prilike da je ponovimo u nekom obliku, s obzirom da opet kažem, možemo da pričamo o vremenu koje je prošlo, koje je iza nas, ali kako će biti u narednom periodu ne možemo da predvidimo. Tako da pretpostavljam da će biti još mogućnosti za tako nešto, a s druge strane, opet jedna stvar koja nam je nedostajala i koja će nedostajati sigurno još neko vreme je edukacija i promjena navika, a to opet pričam za obe kategorije, i za prihvatnu stranu i za nas korisnike, ljude koji imamo kartice i treba da naučimo i da promenimo navike da ih koristimo, tako da smo i tu uključili par konstruktivnih edukativnih programa gde smo sa partnerima, sa ICT Hubom, a takođe i sa Exitom radili edukativne programe za male i srednje preduzeće. Jedna velika stvar koju ste uradili je da ste, da kažemo, dali prostor i dali vidljivost nekim zaista sjajnim malim proizvođačima i
da kažemo, autentičnim malim brendovima sa ovih prostora. Da kažemo, niste jedina kompanija koja je to radila u prethodnom periodu, ali mislim da je svaka takva inicijativa bila izuzetno značajna. Takođe, kada ste se opredeljivali za to ko je adekvatan partner, niste isključivo gledali to da to bude neko ko već ima izgrađenu zajednicu, ko već ima izuzetnu podršku i tako dalje. Naravno, bilo je i takvih biznisa, ali bilo je i onih koji zaslužuju svojim kvalitetom da se nađu tu, budu vidljivi, a možda nemaju onoliku pažnju javnosti koliko bi trebalo, pa su oni dobili ono što je njima trebalo, ovi su dobili opet nešto što je njima trebalo i to je bila jedna sjajna kombinacija. Takođe, dosta nekih aktivnosti koje smo mogli da pratimo kroz dešavanja na platformi su bile vrlo konkretne akcije, vrlo konkretni servisi koji nude određene povlastice ili određene benefite korisnicima Visa biznis kartica, što smo manje više svi koji imamo firme. Tako da prosto prilika je bilo za sve. Mislim da je na dobar način to ispromovisano, mislim da su i krajnji rezultati tu bili dobri, što vidimo i kroz neki od efekata svega toga, ali svakako svaka čast i na inicijativi i na realizaciji i hvala puno što ste nas podržali da uradimo ovaj i onaj prethodni specijal, jer su reakcije ljudi na to bile zapravo jako, jako dobre. Jedna stvar je kad ti nekome daš alat koji mu je potreban da realizuje svoju internet prodavnicu, ali to najčešće nije jedino što je potrebno. Kada mu kažeš, e okej, evo ti platform, a evo ti sada i uputstvo kako da slikaš proizvode, kako da napišeš opise, na koji način da oblikuješ cene, šta je tvojim korisnicima važno, da se fokusiraš na to da dobiju što pre odgovore na te mailove. Jer možda ti nisi osoba koja odgovara na te mailove, ali možda imaš u kući dete ili komšiju koji može da pomogne, a to su sve neke stvari o kojima prosto mnogi ljudi nemaju svest dok im ne skreneš pažnju da treba da vode računa o tome. E sad, kad pričamo već o pandemiji, jer možemo da ignorišemo tu temu, ali je vrlo teško, posebno u trenutku kada je to sve i dalje toliko blizu. Ono što se desilo je i da su ljudi bili primorani da promene svoje navike. Prosto svi su se otvorili mnogo više ka i kartičnom plaćanju i beskontaktnom plaćanju, što je mnogo lepa stvar kad imaš frku od kontakta, i krenuli su mnogo više da koriste digitalne servise i rešenja za i naručivanje hrane i svih drugih stvari koje su potrebne, jer prosto sve drugo je bilo u tom trenutku nedostupno. Šta ste vi sada, gledajući sa određene distancije, analizirajući ponašanje korisnika, šta ste primetili kada su u pitanju navike? Na koji način su se one promenile tokom pandemije? Posebno kada govorimo o onom prvom talasu, kada je bila u suštini najrigoroznija situacija i najlimitiranije kretanje. Pa svakako smo morali da pratimo celokupno dešavanje i da reagujemo brzo. Ja bih pomenuo jedan jako jednostavno rešenje koje smo primenili, znači zaista je bilo onako quick win, što se kaže. Prva stvar je bila upravo to što si pomenuo, da je sad došlo do tog momenta da su ljudi izbjegavali kontakt. Sad, primer radi, je zaista vrlo jednostavno rešenje, podizanje limita za beskontaktne transakcije. To je, efekat je bio fenomenalan, znači fenomenalan je bio i povratna informacija kako od trgovaca, tako i od samih korisnika preko društvenih mreža i ostalog. Samim tim što smo samo povećali limit kada terminal traži PIN za transakciju, je u datom trenutku prošle godine bilo revolucionarno. Stvarno je bilo prepoznato kao dobro rešenje, a to je zaista napor bio minimalan da se uradi. S druge strane, opet moram da pohvalim i naše partnere i naše banke koje izdaju kartice, što su i pre cele te situacije pratile trendove, prešle na izdavanje beskontaktnih kartica, i da mi trenutno od svih transakcija koje se dešavaju na postterminalnoj na prodajnoj mreži u fizičkom okruženju, 80% transakcija je beskontaktnih. Tako da su to stvari koje su zaista doprinele nekoj promeni navika potrošača. Šta smo isto primetili, da je bilo manje podizanje gotovine u tom datom trenutku, jer s druge strane
opet ne mogu da kažem da imamo ove utemeljene dokaze za bilo šta od toga, ali svakako je bio jedan interesantan narativ tokom baš prvih talasa pandemije, da je keš leglo zaraze i ostalog i da su na ljude se apelovalo da ne koriste gotovinu, što je zaista, opet kažem, ne mogu da to... Nije baš zgodno dezinfikovati novčanicu novčanicu i sušiti. Upravo to, tako je. Tako da postoje tu, što kažem, tako neke stvari na koje možda ne možemo mi direktno i da utičemo, ali naprave takvu neku promenu navika vrlo brzo i naprave promenu koja je održiva. Znači, ja mislim da, siguran sam, kad se jednom rešimo svega ovoga, da će se dosta tih navika naših potrošača i zadržati, da će, mada posle ćemo pričati možda malo i o analizama koje i studijama koje smo radili, gde se kaže recimo da će od ne znam kog broja ispitanika 16% samo razmišlja o tome da se vrati na neki stariji način života kada pričamo o finansijskim uslugama i o plaćanjima i o kupovini. Tako da to je jako mali procenat realno. Znači da će to da se zadrži. Mislim da taj moment kada dođeš u situaciju da si primoran da nešto uradiš, što inače možda ne bi, jer ti više odgovara, čak i ako ti više ne odgovara, naviko si, a to ti više odgovara. To kada si primoran i kad probaš nešto i vidiš da ti to funkcioniše, onda shvatiš da negde možeš možda i da promeniš svoje navike, imao si i dovoljno vremena da se adaptiraš. Ali mislim da je jedna još bitna stvar koju smo možda preskočili, to je da sa jedne strane sve veći broj kartica koje dobijamo kada dođe vreme za obnovu ili kada vadimo nove kartice ili kada prvi put otvaramo račune, imaju sve te funkcionalnosti koje su nam potrebne za beskontaktno plaćanje, ali ono što je bitno i da terminali više nisu kao što su nekad bili i sada dobiješ bežične terminale koji su veoma mali, koji suštinski podsjećaju na malo veći mobilni telefon i na njemu imaš apsolutno sve što ti treba, bateriju koja dugo traje, vrlo lako to dobiješ od banke. Mislim, kao što moji gledalci znaju, ja sam i vlasnik nekoliko malih biznisa koji se i zasnivaju na tome. Nama je recimo jako važna stvar bila i tokom pandemije što smo imali mogućnost da povučemo dodatni broj aparata i da možemo našim kuririma da damo da prilikom dostave mogu da obave ceo proces tu, jer po prirodi stvari kod jednog od tih biznisa online plaćanje nije idealno, jer iznos koji ćeš na kraju platiti i ono što si poručio ne moraju da budu isti, može da dođe do varijacije prilikom merenja i tako dalje. Da kažemo, tih prvih nekoliko meseci jeste bilo najozbiljnije i tu su promene bile iznuđene. Onda smo se negde vratili u neki ritam koji je bliži do tadašnjem životu i kako se promenilo ponašanje korisnika? Koliko su se oni vratili na staro, a koliko je ostalo to u nekom novom režimu? Pa mislim da je još rano da se donose takvi zaključci, s obzirom da imali smo, da kažem, uspone i padove u smislu otvaranja radnji, zatvaranja radnji. Znači, ja mislim da je još rano, ali neko, ako mogu da podelim svoje lično mišljenje, da se dosta tih navika zadržalo. Dosta navika se zadržalo. Mislim da ono što možemo mi da vidimo je i dalje pad transakcija na bankomatima, to je podizanje keša, što je zaista svima u interesu da pređemo što više možemo u tu cashless ekonomiju, iz više razloga o kojima možemo da pričamo naravno tokom emisije, ali kažem, ono što ja mogu da zaključim je da su se navike zadržale i da samo treba da ih održavamo i da unapređujemo. Vrlo često kada analiziramo to, a ja sam jedan od tih što mnogo čita više nego što je poželjno i potrebno i mnogo više analizira stvari nego što je možda uvek dobro za mene, istražujući neka tržišta koja su mnogo razvijenije od nas, dolazimo do nekih jako neobičnih zaključaka da stvari nisu uvek linearno vezane, da ako je tržište moćnije, stabilnije, jače, ne znači da je naprednije u nekoj upotrebi tehnologije kada su moderni sistemi plaćanja u pitanju. Znam, recimo, uvek je bilo to kao jedan od omiljenih primjera, jer šta će drugo da citira Srbina osim Nemca, da kod Nemaca prosto navika koja postoji decenijama unazad je da se koristi elektronsko bankarstvo za sve i oni sve plaćaju kroz e-banking i mobilni banking, a da sve ostalo
lagano raste nekim tempom, ali uopšte nije u skladu sa tim da su oni jedna od najmoćnijih ekonomija Evrope. E sad, kod nas jeste postojalo to decenijama unazad da je gotovina dominantan način plaćanja svega i da prosto svi mi uvek kod sebe moramo da imamo keš iz raznih, čak i ako ne želimo, a neki ne žele, uvek nekako moraš da imaš keš da bi rešavao neke stvari. Pandemija je donela to da se tu navike promene iz raznih razloga. Prvo, više ti keš ništa nije značio toliko u raznim situacijama, drugo, morao si da izađeš da bi došao do njega, a ljudi nisu želeli to. Ali, kako su se stvari menjale i pre pandemije? Kako se menja to u nekoj, u odnosu na neku vremensku distancu od poslednjih desetak godina? Kako rastu alternativni, moderniji načini plaćanja u odnosu na plaćanje gotovinom u poslednjoj deceniji? Pa, ja bih tu samo da stavimo, da kažem, da podelimo tu priču. Postoji ona izreka cash is king i to ne potiče s naših prostora svakako. Tu si u potpunu pravu. Čak i jače, stabilnije ekonomije su i dalje, da kažem, više zavisne od keša nego od bezgotovinskog plaćanja. Postoje svetli primjeri u Evropi, zemalja koje su maltene 100% prešle već na bezgotovinski način plaćanja, ali ima i dalje zemalja kao što i mi spadamo u te zemlje, da budemo potpuno iskreni, gde je keš i dalje zakon. I bit će još neko vreme. Znači, to opet kažem nije, da kažem, direktno povezano sa stepenom razvoja te zemlje ili sa jačinom ekonomije neke zemlje. Znači, to su stvari opet koje imaju korene verovatno malo dublje i to bi trebalo mnogo, mnogo vremena da se raščlani. Ono što je bitno reći, da ne gledamo samo plaćanje kešom i plaćanje karticama kao dve suprotne dimenzije, pod bezgotovinskim plaćanjem podrazumevamo i ovo što si upravo rekao, i internet bankarstvo, mobilno bankarstvo, znači sve gde imamo bilo kakav transfer novca, a da nemamo keš, opipljivi keš. Tako da kad se pogleda taj, da kažem, procenat učešća tih bezgotovinskih transakcija u celokupnoj potrošnji jedne zemlje, tu se dobijaju malo drugačije cifre. Ono što mi možemo da komentarišemo što se tiče sada specifično Visa kartica, kakav je odnos, ja moram da pohvalim Srbiju kao svetao primer u Evropi i šire, s obzirom da i od najranijih dana, kada nismo ni u najavi mogli da pomislimo da će se desiti nešto kao što nam se desilo prošle godine, kada je još uvek prihvatna mreža, recimo, trgovaca bila jako mala, uvek smo imali dobar procenat plaćanja roba i usluga na post terminalima, to jest karticom, u poređenju sa podizanjem gotovine. Tu je bio neki procenat koji varira oko 70-65% je svih iznosa u Srbiji na bankomatu, ostatak je na post terminalima, ali kad se pogleda, po meni mnogo interesantnije broj transakcija nam čak ide u prilog prodajnim mestima protiv bankomata. Znači da ljudi i dalje imaju tu naviku koja je po meni nešto što će se promeniti vremenom svakako, ali još uvek je za te cash transakcije, to jest podizanje novca, još uvek je manji broj transakcija, ali veći iznosi, gde pretpostavljamo sada da postoji određena kategorija koja koristi svoju karticu da bi podigli svoju zaradu, šta god, i onda to troše kao cash, dok imamo, da kažemo ovako, istrajnu grupu ljudi i naravno sve nove generacije koje dolaze, koje se više okreću ka kupovini na prodajnim mestima, to je plaćanju karticom. Ja sam negde generacija koja je, da kažemo, odrasla sa kešom, jer prosto je to bilo jedina opcija u tom trenutku, ali sam primetio i kod sebe u nekom redovnom ponašanju koliko sam se više prebacio na karticu, posebno sada kada imam samo mogućnost da prislonim. U onim nekim situacijama, kada je u pitanju apoteka, kada je u pitanju neka mala transakcija, gde ja nemam tačan iznos, ne mogu sad da čekam da mi se vrati kusur, niti znam šta da radim sa tim kusurom na kraju, jer gledam da mi novčanik bude što manji, a ne što veći u džepu. I onda prosto u takvim nekim situacijama
mnogo je jednostavnije, mnogo je praktičnije da to završim na taj način i obično i sa strane, da kažemo, prodavaca, posebno kada su u pitanju neki lanci, su vrlo pozitivne reakcije jer i njima rešavaš pitanje glavobolje. Dešavalo mi se, skoro mi se baš desilo, jedna kupovina, bilo je jutro, ne nešto, čak nije rano, ali svako jutro za shopping molove je verovatno najgori deo dana i nema kupaca, gde je žena pre mene reklamirala neku robu i trebalo da je vrate novac i devojka kaže, ali mi stvarno nemamo cash, nismo imali ni jednu prodaju od jutros koja je bila za cash. I ovo devojka se okreće kao, a vi? I ja držim karticu i kažem, pa niko od mene se verovatno nećete usrećiti. Tako da, sve više tih nekih situacija u kojima negde vidimo prednosti toga svega, vrlo praktično, i onda vremenom to uđe u neki ritam navike. E sad, malo smo se bavili istorijom, ja bih volio još malo da se bavimo istorijom, čisto da damo dodatno ljudima neku sliku o tome kako su se stvari menjale. Neki smo, da kažemo, proživljavali to sve i bili na prvoj liniji jer smo voleli da pratimo sve inovacije, ali mnogi ljudi zapravo i nisu ispratili, ne znaju šta se sve dešavalo. Kako se razvijalo kartično plaćanje i sve ove nove opcije koje su se pojavljivale u prethodnom periodu? Hoćemo da krenemo od početka samog kartičarstva ili da obuhvatimo neku bližu istoriju? Pa možemo da krenemo od samog početka i da prođemo te neke ključne tačke koje su se dešavale na našem tržištu. Pa mogu da kažem samo ono što je stvarno fascinantna priča kad se pogleda više od 60 godina unazad, kada je nastala kartica kao takva, a to je uvek vezano za našeg osnivača D-Hawka, koji je imao tada jednu revolucionarnu ideju da jedno parče plastike može da zameni novčanik i da sve to funkcioniše onako kako ga sad poznajemo. Samo 60 godina kasnije to funkcioniše. Tako je. Mislim, to je jako jedna interesantna priča i verovatno bi nam trebalo mnogo više vremena da o tome pričamo, ali ono što je meni interesantno, s obzirom da pričamo o ovom podneblju, prva Visa kartica je u Srbiji izdata 83. godine. Znači davnih dana, i to je bila tada prva kartica praktično tadašnjoj Jugoslaviji, ali što je još interesantnije, tada je to bilo karakterisano kao, da kažemo, prva kartica iza čelične zavese, s obzirom da je tu ipak Jugoslavija bila negde na raskršću između dva bloka, ali je bilo jako interesantno u to vreme imati jednu praktično tada socijalističku zemlju koja je izdavala američke kartice. Od tada se, naravno, kao što smo pomenuli, mnogo toga promenilo i prošli smo kroz sve što smo prošli 90-ih, da bi se Visa kao Visa brand vratila u Srbiju 2000. godine nakon promena sankcija, gašenja, i prošli smo kroz gašenje banaka velikih svih u Srbiji, svi se, bar mi koji se toga sećamo, i od tada je krenulo, da kažem, ubrzani proces kako smo mi morali da uhvatimo priključak sa ostatkom sveta, koji je za to vreme koje smo mi izgubili, nažalost, iz objektivnih razloga svakako, gde je tehnologija otišla, gde je otišlo ceo taj finansijski i tehnološki sektor. Ono što sam pomenuo, da tako od 2001. godine na ovamo, imali smo prilike da vidimo imprintere za prihvat kartica sa glasovnom autorizacijom, gde je prodavac morao da okrene telefon, da se javi neko iz autorizacijonog centra banke i da mu da odobrenje usmeno da bi ga upisao na priznanicu, što se posle procesira. Mislim, to je zaista sjajno, to je jedno sjajno iskustvo, evo, i to mogu da pomenem da sam radio u jednoj takvoj instituciji koja je davala odobrenja za kartice. To je zaista jedan deo, jedno iskustvo koje neću zaboraviti do kraja života, svakako. Da bi se posle uključili ovi terminali koji su bili vezani na telefonsku liniju, opet pričam na centralu, to jest na telefonsku, na zid. Na paricu. Na paricu, jeste, dobar izraz, zaboravio sam taj izraz. I da bi nakon toga, kažem, sa uvođenjem već i bržeg interneta i naravno novih modela terminala, gde nisu zavisili od telefonske linije, koji su mogli da idu na online konekciju, došli do toga da idemo mnogo brže u procesiranje, da bismo sad došli, ovo što smo opet pomenuli, do tehnologije da se radi preko kontaktless terminala sa
gde svaki uređaj praktično može da se pretvori u terminal, kao što i svaki uređaj može da se pretvori u platni instrument, tako da je to zaista onako, da kažem, kratak kurs unapređenja usluga u ovih, da kažem, 15 plus godina, što smo zaista morali da budemo brzi, a ono što je jako pozitivna stvar je što se to ovde prihvatilo vrlo dobro i, što bi se rekao u žargonu, zapatilo se vrlo, vrlo dobro. Uvek, pošto živim u bablu, naravno, kao i svi ljudi koji se bave IT-em i marketingom u Srbiji, živim u bablu i ne mogu da shvatim baš najbolje kako funkcioniš u stvari izvan tog bablu. Povremeno dobijem neke informacije, ne svidi mi se i vratim se nazad u svoj balon, ali mi smo ti ljudi koji smo uvek early adopteri kada su nove stvari u pitanju. Mi imamo u kancelariji kolege koji, kada se pojavila mogućnost da dodaš karticu na Apple Pay i da možeš da platiš satom, su to uradili da bi prosto ono, doživjeli to iskustvo, jer kao svi mi negde sanjamo da ono što smo videli negde da ljudi napolju rade, da možemo i mi da probamo. Ali ona jedna komponenta, pričali smo od početka o tome kao bitnoj stvari, jedna komponenta koja je značajna, to jeste upravo online plaćanje. I online plaćanje sa strane onoga ko kupuje i online naplata sa strane onoga ko prodaje neke usluge. Kako su se tu stvari razvijale i gde smo mi tu danas u odnosu na region i na to gde smo mi bili? Pa ovako, ono što možda treba da pogledamo sa druge strane, upravo što kaže, što smo mi svi u ovako jednom balonu i retko kada provirimo, da kažem, napolje. Taj praktično online, to jest ono što mi volimo da zovemo e-commerce, mi ga manje više ga svrstavamo u taj deo što kažeš, naći ću nešto na internetu, da li je reč o robi usluzi, platit ću karticom, to će biti isporučeno, to jest. Mislim da treba da gledamo širu sliku. E-commerce je mnogo više od toga. E-commerce je telefonsko naručivanje. To je opet, znači po meni sve ono što ispada iz okvira fizičkog plaćanja na licu mesta može da se svrsta pod e-commerce. I onda ako tako gledamo, celu tu situaciju, ne bih rekao da smo u nekoj lošoj situaciji. Zašto kažem? Zato što cash on delivery, takozvani, to jest plaćanje po uzećem, je isto jako zastupljeno. Ali ako ćemo da budemo iskreni, to je neki vid e-commerce. Jer nije kupac i prodavac, nisu u fizičkoj bliskosti, da kažem, u trenutku transakcije. Tako da, to su stvari koje moramo sve da stavimo u perspektivu i onda da se izmestimo i da pogledamo šta možemo najbolje i kako možemo najbolje da uradimo, da olakšamo jednoj i drugoj strani u tom lancu, da ta transakcija, da ta kupovina prođe najjednostavnije, najbezbednije i najbezbolnije, da budemo iskreni. Tako da, sa te strane, ja mislim da slobodno možemo da kažemo da e-commerce na našim prostorima funkcioniše u tom smislu. E sada, da se osvrnemo na ovaj drugi deo, koji se odnosi na jednostavnost, bezbednost, samim tim sigurnost svakako te transakcije, tu je nešto gde se mi fokusiramo da unapredimo taj proces. Što se kaže, korisničko iskustvo treba da bude besprekorno. Zato je bitno da analiziramo sve korake i samim tim donosimo i naša rešenja na osnovu tih analiza kako šta funkcioniše i gde mi možemo da donesemo vrednost u tom lancu. Jer ako nekome funkcioniše svih godina unazad plaćanje po uzećem, šta je tom prodavcu ili kupcu u svakom slučaju potrebno da bi se tu promenilo nešto da bude plaćanje karticom, na primer. Da li je sada, što ti kažeš, Apple Pay nešto što bi tog nekog prodavca predomislilo da pređe na tako nešto? Ne nužno. Tako da moramo da budemo zaista, da budemo usredsređeni na case by case, šta se kaže, rešenja, da bismo što veći broj tih trgovaca i ljudi svakako koji kupuju tim putem preorijentisali na neka jednostavnija i zgodnija rešenja. Tako da, s te strane, gledajući sada ovaj deo što si pomenuo, samo internet kupovinu, misleći na plaćanje karticom, dostava i ostalo, preuzimamo robu,
ekspanzija je svakako, najveća ekspanzija se desila prošle godine, to je bez daljnjeg, znači tu ne možemo da sporimo. Mi smo imali od 2013. je krenuo, da kažem, neki ovako ozbiljni rast i razvoj e-trgovine, ali bez obzira što smo tada beležili nekih 50 do 100% godišnjeg rasta i ostalo, moramo da budemo iskreni prema sebi. Sa malom bazom, naravno da će rast izgledati tako. U apsolutnim ciframa je to smešno. Tako je, ali definitivno je 2020. godina bila ta koja je napravila najveću ekspanziju u online trgovini. Što po porastu broja trgovaca, to jest firmi koje su prisutne na internetu, do broja transakcija. Znači imali smo, ako pogledamo analize, od 2013. da je bilo malo preko 140.000 transakcija godišnje na e-commerce, da smo došli na 14,5 miliona transakcija u prošloj godini, što je zaista ozbiljan rast i nešto što je već osetljivo, opipljivo u ovom rangu. Jedna od stvari koja se tu godinama provlačila kao problem, a prema svemu što znam i iz ličnog iskustva i saradnje sa klijentima znam da više nije, je to kako ti kao prodavac da omogućiš plaćanje karticama kroz tvoj sistem e-commerce-a, na koji način da implementiraš naplatu. Naravno, od starta nekoliko banaka su ponudili, odnosno konkretno od starta je Inteza ponudila svoje rešenje jako davno, tu su bili neki vrlo rigidni uslovi koji su vremenom relaksirani, onda su došli neka druga rešenja i od banaka i od drugih institucija i čini se da danas taj problem koji u glavama mnogih verovatno i dalje figurira kao važan, prosto ne prateći šta se dešava, nije više toliko značajan. Koje je vaše iskustvo? Ne, pa svakako se tehnologija promenila, pristup poslu se promenio dosta u poslednje vreme i jeste, ako poredimo neki period od 2013. sa prošlom godinom, to su po meni trenutno neuporedive stvari. Ono što je po meni isto jedan bitan korak u celom tom razvoju koji nam se dogodio je upravo sve veći broj eksternih firmi, to jest procesora, payment providera koji se uključio u ceo lanac i koji obezbeđuje tim trgovcima lako, efikasno, brzo i jeftino integraciju na online platformu, a gde je banka i dalje finansijska institucija koja će biti odgovorna za finansijsku transakciju, da prodavac bude isplaćen i da kupac koji je platio tu robu bude siguran da će dobiti to što je naručio. Tako da se pojava samih partnera bančinih i naših praktično u tom lancu, pojava tih partnera sertifikovanih je unapredila značajno i olakšala sam proces integracije. Ta postavka gde je Visa nekakav veliki značajan entitet koji postoji tu, ali koji radi kroz druge sisteme, znači da negde zavisite od njih i njihove sposobnosti da prate sve što je potrebno. Koliko su kod nas banke, a sada i ostale finansijske i platne institucije spremne da isprate sve potrebne inovacije koje treba implementirati kroz svoje sisteme? Tu moram da pohvalim zaista ceo, da kažem, ekosistem, zato što zaista postoji apetit i resursi i mogućnosti da se bude u korak sa svetom i sa inovacijama. Mislim, pomenuo si sam par primjera, zaista smo među prvima u ovom delu sveta i regiona implementirali Apple Pay, implementirali smo Garmin Pay, očekujemo Google Pay uskoro, tako da tu smo praktično u korak sa svetom što se toga tiče. Banke, finansijske institucije, nefinansijske institucije, svi su spremni, svi su ambiciozni, svi su gladni inovacija, a ja bih to pripisao najviše tome da nam je i populacija takva, jer korisnici su ti koji diktiraju šta žele, šta očekuju i šta će na kraju da nagrade ti korisnici kada to budu dobili. Tako da, po meni, eto, moja neka ocena je da zaista smo spremni za zadatke i u pripravnosti za sve novosti što će nam biti dostupni na tržištu. Čini se da ovih poslednjih desetak godina su zapravo ono vreme kada mi hvatamo
priključak za najrazvijenijim tržištima, najčešće tako što se pojavi jedan tržišni igrač koji u nekoj specifičnoj oblasti ili niši odluči da napravi iskorak, a onda svi ostali, da bi mogli da igraju tržišnu utakmicu na pravi način, odluče da to isprate, i onda u različitim oblastima različiti igrači suštinski pomeraju tržište značajnim koracima napred, i mi smo na mnogo lepšem mestu nego što smo bili pre 10 godina. Na koji način prosto takve stvari se obično ne razvijaju na tržištima kao što je naše? Mi samo dobijemo dobre prakse koje su se potvrdile na nekim drugim tržištima, uz nekad veće, nekad manje, a u poslednje vreme sve manje kašnjenje u odnosu na njih. Na koji način se zapravo taj deo inovacija, kada su načini plaćanja i naplate, radi u kompaniji kao što je Visa, jer imaš ogromnu bazu podataka i navika korisnika na osnovu kojih možeš da razvijaš stvari, imaš toliko toga što možeš da probaš, i onda kako biraš šta zapravo probaš i sa čim pokušavaš da napraviš iskorak? Pa moram da budem iskren, to je praktično igra velikih brojeva, znači to je uvek može, krajnji ishod koji vidimo, moramo da budemo svesni da iza toga gomila stvari koje nisu prošle, da kažem, prvi krug, drugi krug, nisu se pokazali u praksi, ali svakako to je, kako se to primenjuje za male biznise, znači od 10 pokušaja nešto će proći, svakako to može slobodno se primeni na veće sisteme kao što smo mi. Imamo zaista veliki i dobar inovativni centar i odeljenje koje se bavi inovacijama. Sve se to radi, da kažem, na više slojeva, sa globalnog nivoa, na nivoima naših regiona. I jednu ispravku bih samo na tvoju konstataciju malo pre, da čak smo mi u nekim slučajima i bili prvi za neke inovativne rešenja. To mi sada ovako je sinulo da smo 15. godine pustili prvi wallet na Android, NFC wallet, contactless wallet na Android platformi sa bankom Intesom u Srbiji, što je bio prvi u našem regionu, pričamo o regionu CME, gde su ipak i zemlje koje su mnogo veće, da kažem, i bogatije, koje su mogle da možda i prednjače u tom smislu, ali mislim da je tu jako bitan moment te odluke vizije i na kraju samog rešenja i brzine implementacije. Tu smo bili zaista, među prvima, nego smo bili prvi u našem regionu, što je jako bitno. Ali svakako su to stvari koje radi mnogo veliki tim, koji ozbiljno radi te stvari, da na kraju mi dobijemo gotov proizvod koji možemo da budemo u korak sa svetom. Kao da Visa funkcioniše na principima na kojim funkcionišu visokotehnološke kompanije, one koje posluju na mnogo tržišta, koje tačno znaju koje su karakteristike svakog tržišta i koje znaju za koji tip tržišta, koji tip korisnika treba iskoristiti kao dobro tle na kom probati konkretnu inovaciju. Pa upravo je to i cela filozofija kompanije, koja je globalna kompanija, ali svakako deluje lokalno. I bez lokalnog znanja mi možemo da ovde prodajemo stvari koje ne bi bile prihvatljive za tržište, zato nam je potreban taj lokalni pristup. I to je prvenstveno, to je ono što je najbitnije u ovoj celoj priči. S druge strane, opet, kada si već pomenuo u ovoj kompaniju i način poslovanja, mi u šali volimo da kažemo da je Visa prvi fintech iz 50-ih, 60-ih godina prošlog veka, znači to je bilo ovako ispred svog vremena. Tako da mislim da je ta crta zadržana još iz tog doba, da smo uvek gledali da budemo ispred svog vremena, kako bi bili inovativni, kako bi menjali model poslovanja, kako bi menjali pristup i upravo to bili lokalni, da bismo zadovoljili potrebe lokalnih tržišta. Jedan od najvećih strahova koji su ljudi imali vezano za pre svega online plaćanje, ali ne samo online plaćanje, već generalnu upotrebu, što kažu, plastike, jel? Je bezbednost. I naravno, kako to kod nas biva, kao što je bio problem i sa elektronskom trgovinom, najčešće vesti koje se nalaze u tome su one negativne. Milion
uspešno realizovanih transakcija nikome nisu interesantne, ali ako je neko dobio ciglu, čak i da se to nije desilo, to će završiti jer to će izazvati mnogo veliki broj klikova, poseta i svega. E sad, kompanija Visa se vrlo posvećeno i ozbiljno bavi ovom temom jako dugo unazad. Šta je ono što treba da zna vaš korisnik o tome kako funkcioniše bezbednost kada je u pitanju plaćanje kartice? Pa da, to je uvek ovako vruća tema i hashtag nije se desilo, ima mnogo, mnogo takvih priča. Pa možda bi bilo interesantno osvrnuti se na par takvih nekih komentara, sve sa ovim hashtagom nije se desilo. Imali smo i prilike ovako offline da pričamo o nekim momentima šta se dešava u laboratorijskim uslovima i ostalo, pa se setim nekih studija koje su u laboratorijskim uslovima uspele da pročitaju podatke sa kartice bezkontaktne na nekoj razdaljini, ne znam koliko sumanuti nekoj razdaljini, što otprilike da ako se pretvori u ove, sad fizičari će to bolje znati od mene, taj nivo radijacije bi bio jako, jako zabrinjavajući da se tako nešto odradi. Takođe ovo što volim da pomenem, a priča zaista da se jeste desilo kada sam u razgovoru sa jednom novinarkom iz regiona pričao, pa posle intervjua, pa mi je rekla, žalila se na svoju banku koja je nju zvala dok je bila u Italiji u radnji i kupovala nešto, neku brendiranu stvar, ne znam da li je tašna ili nešto, i nije prošla transakcija, nego su je pozvali iz banke da pitaju da li je ona na tom mestu, ona je rekla da jeste, oni su se zahvalili i transakcija je prošla. Ja sam na to nju pitao kontra pitanjem, a zamislite da ste sedeli kod kuće i gledali TV, a da je neko kupio to što ste vi platili, a da vas banka nije pitala za tako nešto, pa da je bila zaista zloupotreba. Pa iz te perspektive kao to zvuči ok. Tako da zaista jeste bezbednost na prvom mestu, upravo iz tog razloga da klijenti i korisnici budu zadovoljni, da ne razmišljaju o drugim stvarima, da razmišljaju stvari o drugim stvarima, a ne o samoj bezbednosti. Ono što je jako bitno zaista je u samom transferu podataka, u analizi i analitici koju Visa koristi za analiziranje svake od transakcija, o podacima, to su 500 parametara, da li je što se naših sistema tiče, da li je Ivan napravio transakciju u Beogradu, a posle 10 minuta se njegova kartica nalazi u nekoj drugoj zemlji, fizički, to je zaista crvena lampica da je nešto što može da se spreči. Takođe, uvek i ovako u šali volim da kažem, kada se ljudi žale na mogućnost neke zloupotrebe ostalo, ako izgubite karticu, krećemo od najbanalnije stvari, ako izgubiš karticu, prijaviš svoj banci, banka je blokira i ti si miran, ako izgubiš novčanik sa kešom, tih para više nema, nećeš ih ni videti i niko ti neće vratiti. Ako budeš dovoljno srećan, dobit ćeš dokumenta nazad, ali novac nećeš. Tako da kartica je zaista u svim kategorijama, da kažem, bezbednija, a samim razvojem tehnologije, naravno, razvijaju se i načini pokušaja zloupotreba, uzima identiteta. Mi opet idemo korak ispred i radimo enkripcije, radimo tokenizaciju. Tokenizacija je sada vrlo, vrlo bitna stvar, ali kad si već pomenuo i Apple Pay i sve ostale digitalne kanale, token je taj koji štiti korisnika, znači ne postoji, ne izlaže se broj kartice, izlaže se token koji je uglavnom za jednokratnu upotrebu. Zaista, kad pogledamo i bezbednost na internetu, bezbednost online prodaje, ono što je zaista bitno reći, posle svih ovih godina, kao što smo pričali istorijski, Visa znak, Visa simbol na sajtu je opet neka sigurnost za klijenta, za korisnika kartice, da kad pogleda to, kad vidi da ima već neku sigurnost da može da plati, da zna da će ta transakcija biti bezbedna. Često kada imamo te neke situacije da putujemo, kada koristimo karticu na neuobičajenim lokacijama ili kada recimo online plaćamo nešto što inače ne plaćamo, imamo te pozive od banke gde oni proveravaju da li je transakcija u redu, nekad ta transakcija prođe, nekad ne prođe, pa je potrebno da se čujete, ali čak i kada prođe, često sutradan bude poziv da provere da li je sve okej. To je neka praksa koja je, da kažemo, uvedena verovatno po nekom setu kriterijuma koji se proveravaju. U suštini, svaka transakcija koja se desi prolazi kroz niz provera pre nego što se izvrši, samo što zahvaljujući
tehnologiji, to danas traje neuporedivo kraće nego što je nekada trajalo. Otprilike, kako to izgleda? Pa, prva stvar, ja mislim da je sada sve manje i manje slučajeva da banke kontaktiraju klijenta. Mislim, dešava se sigurno zbog protokola sa bančine strane da bude bezbedna i sigurna i banka sa samim tim što zaštiti svog klijenta, ali ono što Visa pruža bankama je upravo taj sistem monitoringa koji u real time-u procenjuje transakciju na nekoliko nivoa, na nekoliko parametara, da li je to što si pomenuo, da li je to nešto neuobičajeno mesto za tu karticu, da li je to neuobičajena zemlja, da li je to neka neuobičajena aktivnost samim tim, ali opet kažem, nije to jedini parametar, upoređuje se ako se recimo transakcija inicira sa mobilnog uređaja, može da se uporedi da li je sa tog istog uređaja već ranije inicirana ta transakcija, samim tim to otpisuje ono drugo što je pomenuto, da li je nešto neuobičajeno. Tako da postoji, kažem, u toj deliću sekunde procesira se, to je veliki broj informacija o samoj transakciji koju na kraju Visa može da ispostavi banci sa ocenom te transakcije da li da je pušta ili da je ne pušta i samim tim da je banci olakšava posao da upravo izbegne tako neke aktivnosti da dovodi klijenta u neprijatnu situaciju da mu odbije transakciju pa da ga pozove, nego da bude već u startu sigurna banka da je ta transakcija validna. Ja se sećam i nekih ono ličnih, prilično traumatičnih iskustava sa nekim bankama u inostranstvu gde prosto očekuješ da su te neke prakse, da kažem, kupovine online uobičajnije i tako dalje, gde mi se dešavalo da mi kada vide neuobičajenu transakciju umesto poziva provere, blokiraju odmah karticu, izdaju novu besplatno i pošalju preko pola sveta. Kao, nije problem nikakav, kao ljudi možda ne moraju, onda prosto u nekom trenutku postoji neki CRM tamo koji upišu. Tada uobičajeno je da on koristi transakcije na čudnim mestima. Pa, to su sve stvari koje ja mislim da kažem opet sve manje i manje, s obzirom da su sad i sve tehnologije i sve te analitike dostupnije. Pričali smo o inovacijama i ono čime ćemo zaključiti razgovor jeste još malo diskusije na tu temu. Šta su neke stvari koje su se desile u prethodnih nekoliko godina koje su bile interesantne, koje su implementirane, koje su dale zanimljive rezultate, a šta su možda i neke koje možda nisu imale neke spektakularne rezultate, ali su bile zanimljive i neobične kao neka tema za analizu? Pa nekako je, mislim da se poslednje godine vrte manje više oko tog beskontaktnog plaćanja, da je u stvari bila više nego, da kažem, ubrzano adaptacija na sam način beskontaktnog plaćanja i uglavnom se nešto, da kažem, ako pogledamo dva najinteresantnija slučaja, to je, mogu bi slobodno kažem, znači beskontaktno plaćanje ili neka biometrija gde smo još uvek u nekoj fazi razvoja i provere kako će to funkcionisati i delovati u praksi. Ali što se tiče kontaktlesa, eto, što kažem, u zadnjih 4-5 godina ekspanzija je neverovatna, da smo mi došli do sada 80% transakcija obavljenih u zemlji da su beskontaktne, što je, kažem, opet se vraćamo na one priče da li je bezbedno ili nije, svakako je shvaćeno da jeste vrlo bezbedno, da je svaka transakcija je bezbedna koliko je čip transakcija, a ono što je recimo bilo interesantno tih varijacija na temu, ako mogu tako da kažem, interesantan moment je bio 2016. godine u Riju smo pustili našim sportistima, članovima Team Vize, svi su dobili beskontaktni prsten za plaćanje, što je bilo jako lepo i ja imam jedan, stojim u kancelariji, nažalost sad nema para pošto je bio prepaid, ali sam ga koristio dok je bilo sredstava i bilo jako interesantno izbunjivati ljude oko tebe kada prisloviš prsten na ovaj terminal. To je pušteno na olimpijskim igrama u Riju, a dve godine kasnije, 2018. godine na zimskim olimpijskim igrama, otišli smo korak dalje i pustili smo beskontaktne rukavice, što je opet sjajna stvar, kažem, evo sad nemam nažalost informaciju da li je to uzelo maha nakon olimpijskih igara, ali tokom trajanja je bilo jako, jako interesantno i svi oni klipovi i one postovi na društvenim mrežama su bili više nego fascinantni kako su se ljudi zabavljali sa beskontaktnim rukavicama. Ali eto, kad pogledamo od svega toga, tehnologija kao je takva, kao NFC tehnologija, je ostala i
nastavlja da se razvija sada i sa pametnim satovima, sa telefonima. Znači, ono bukvalno što smo već pomenuli, svaki uređaj može da se pretvori u platnu karticu, to jest u platni uređaj. Postoji taj moment sa naprednim tehnologijama gde kada se pojave, one ne služe ničem. Obično je to postavka takva, kao zašto sad imamo novi senzor na novom telefonu ili na nečemu kada on ne služi ničemu? Pa zato ga imamo da bi u narednoj iteraciji ljudi našli neku interesantnu primjenu za sve to. Ko je mogao da pretpostavi čemu će sve da služi žiroskop, senzor blizine i sve ostalo što danas koristimo, a što je sastavni deo života postalo prethodnih 10 godina. S tim u vezi, uzevši u obzir da nas je prethodni period sve potakao na dodatno razmišljanje i iznalaženje novih rešenja, šta su stvari koje kompanija Visa planira u narednom periodu na globalu? Šta su neke najvažnije inicijative i kada su u pitanju inovacije, kada su u pitanju prosto neki pravci razvoja i šta od toga možemo da očekujemo da vidimo i kod nas u neko skorije vreme? Pa to je odlično pitanje. Ja bih krenuo sada sa, da kažem, ono što smo do sada radili i što sada trenutno radimo, ćemo svakako nastaviti. Da kažem praktično da nam je i dalje misija da olakšamo taj deo, platni deo, to jest finansijsku transakciju za sve učesnike u plaćanjima, da li su to primaoci plaćanja ili osobe koje plaćaju, i mi ćemo to nastaviti. Tu postoji, da kažem, nekoliko osnovnih stubova na kojima radimo, a to je pod jedan, po meni najbitnije, da se razvije i dalje mreža, prihvatna mreža za plaćanja. Tu gde smo, na dobrom smo putu, ali svakako, ne pričam samo za Srbiju, pričam za region i pričam za ceo svet globalno, ono što sam malo pristup pomenuo, da je tu neki cilj da se samo na online kanale integriše 50 miliona trgovaca, a njih je mnogo, mnogo više koji nisu. Znači, sada pričamo o tom ekspanziji e-commerce-a svakako kao nekom prioritetu i ekspanziji prodajnih mesta kao takvih. Gde bih napravio paralelu sa tehnologijom, inovacijama i ovim što sad trenutno radimo, to je svakako ovaj moment konvertovanja uređaja u nešto drugo, a to je definitivno tap to phone, to jest plaćanje putem, beskontaktno plaćanje na mobilni telefon, kada se mobilni telefon praktično pretvori u prihvatni terminal. To ćemo imati prilike u vrlo, vrlo bliskom narednom periodu da vidimo i u našem regionu, ali evo to smo već pustili, da kažem, na globalu i mogu da kažem da su rezultati više nego odlični. To je jako bitno i uklapa se na ovu priču našu sa početka, jer i dalje imamo mnogo, mnogo trgovaca koji su jednostavno u toj nekoj, delom da kažem, u neformalnoj ekonomiji, da kažem u sivoj ekonomiji, zato što ne žele da imaju prihvat, ne samo kartice, pričamo i o fiskalizaciji, o svemu. To je nešto što mi kao kompanija ne možemo da direktno rešavamo, a s druge strane opet postoji tu jedan moment što se tiče cene, investicije, gde znamo da je širenje mreže skupo je za učesnike u tom procesu, terminali nisu jeftini, terminali da se nabave, ako će banka da daje terminale, nisu jeftini, terminali ako će trgovac da ga kupi, nije jeftini za tog trgovca, tako da kažem, to je rešenje, nešto će u mnogome olakšati ceo proces, gde će trgovac moći da već svoj postojeći uređaj konvertuje u prihvatni uređaj bez dodatne investicije i bez nekog problema u održavanju i plaćanju i ostalim propratnim stvarima koje idu s tako nešto. Obično ljudi nemaju svest o tome, ali mi što volimo da istražujemo više nego što bi trebalo, smo kao u jednom trenutku shvatili kao, dobro, zašto banke malo ne updateuju češće svoje bankomate, kao prilično je to zastaralo i to sve, onda vidiš koliko košta bankomat novi i shvatiš zašto oni baš ako se nisu oduševljeni. Kao neki automobil. Pa, ili u nekim slučajevima manji stan. Pa, zavisi kakve funkcionalnosti sve ima. Ali upravo ta mogućnost da ti nemaš još jedan dodatni uređaj. Sada smo došli, dakle, ova prethodna godina nas je dovela u situaciju da naravno svi se adaptiramo uslovima koji su na tržištu. Jedna od tih adaptacija je da svi koji možemo
uđemo na sisteme za dostavu jer nemamo sopstvenu, da pokušamo da kroz te kanale prodaje se dodatno ojačamo i negde održimo taj neki nivo prodaje koji smo imali. I onda shvatiš, aha, ja ne mogu da uđem na jedan sistem, ja moram da uđem na tri sistema. Tri sistema znači tri tableta. Tri tableta znači tri kabla koji trebaju da budu utaknuti u neka tri punjača. I sve to samo dodatno komplikuju i složnjava stvari i prosto ništa to nije nerešivo, ali nama kojima je tehnologija bliska. Ljudima kojima tehnologija nije toliko bliska i koji jednostavno imaju problem i kad prvi put koriste touch uređaj, nije im jasno šta se tu dešava, kada im kažeš, e super, za još ovu jednu stvar koju hoćeš, moraš još jedan uređaj da imaš, njima je to prilično velika barijera, čak i da zanemarimo finansijski izdatak, jer vrlo često banke daju dobre uslove po kojima ti možeš te uređaje da dobiješ bez nekih značajnih troškova. Ali ova varijanta u kojoj ti nešto što već imaš, možeš da iskoristiš za još jednu dodatnu stvar, to čini mi se da pravi razliku. Svi se sećamo, svi mi Apple frikovi, se sećamo kako to izgleda kad si prvi put otišao u Apple Store i on je zavukao karticu u futrolu od telefona, naplatio ti, izdao ti račun, a ti gledaš kao kad će ovo moći negde drugo na svetu da se desi. Vladimire, to je samo izvini da isto zaključim, to je sve postalo realnost i upravo takvi primeri su nešto što je nama, opet se vraćam da ne koristim fraze, da je naša misija upravo da dovedemo tako nešto, da olakšamo svima život. Ono što bih još isto pomenuo ako imamo vremena da pre zaključenja je svakako VisaNet kao mreža, najveća mreža tehnološka za procesing transakcije na svetu. Mi smo otvorili VisaNet za developere i dozvolili smo, znači, API-vima da se prikače na našu mrežu, da koriste naše resurse, a takođe da olakšamo taj korak, da olakšamo upravo taj korak da se sve te tehnologije donesu na tržišta lokalna i na neka tržišta koje su možda manja, gde nemamo možda uvid da su to stvari koje treba, ali neko ko sedi na tom tržištu zna i moći će da pogura tu priču i da ubrza tu adaptaciju, što si rekao, da izbegnemo takav slučaj da neko ko ne želi da se bavi sa tri uređaja ili ko ne želi sa jednim da se bavi, ali da mu se olakša da ako već mora, da mu to bude ovako uprošćeno i pojednostavljeno. Tako da zaista imamo svetlu budućnost što se tiče tehnologije. Očekujem da ćemo imati prilike da vidimo sve što je aktualno u svetu i kod nas. Radimo na tome, to se trudimo ovde, cela ekipa naša je 100% predana da sve donesemo što možemo na naša tržišta ovde i nadam se da ćemo u sledećem razgovoru imati više tema i materijala što se toga tiče, interesantnih stvari za tvoje gledalce. Znaš šta je tu magija? Magija nastaje onog trenutka kad ti nisi stalno prisutan negde. Znaš, nego kad dolaziš u dovoljno velikim razmacima da primećuješ promene koje se dešavaju. Kada si svaki dan tu i stalno se nešto menja, u suštini se ništa ne menja. Odnosno, sve je neka konstantna promena koju ti ne primetiš. Ali ako si bio, ne znam, ako si zavisnik od Apple opreme i kupuješ na svake dve godine nešto i onda kao bio si 2009. pa je to bio ogroman neki uređaj sa nekim ogromnim papirom koji je izlazio, pa onda sledeći put je to bio neki manji uređaj, a on negde prođe pa pokupi neki papir, pa treći put je bilo, a šta će vam papir? E-mail. Pa meni ne treba papir. A da se ulogujemo sa vašim nalogom i onda vam dođe to lepo izdizajnirano sve, ako može. Sledeći put je ni ne pita, zna ko si, već da prepoznaje po svemu i kao, okej, znaš, iz koraka u korak, stvari postaju sve jednostavnije, ali onaj prvi korak kad ti vidiš da je tako nešto moguće je trenutak kad se desi ta prva magija i onda ovo ostalo prosto dolazi kao nekakva logična evolucija gde ti sada već dolaziš u fazu da sve češće kada si napolju, kada koristiš njihove sisteme plaćanja ili imaš svoje kartice koje su kompatibilne,
ti dođeš, pokupiš šta ti treba, izađeš, ni ne baviš se plaćanjem, to se sve samo desi. Mi sad imamo tu situaciju za, to sam skoro primetio da jedna od pumpi nudi tu mogućnost, dođeš, sipaš i odeš. Tako. I sve ostalo se desi samo. I uzevši u obzir iskustva čekanja reda na pumpama, deluje kao sjajno rešenje. Ali upravo to je na to što si pomenuo da se promenilo od 2009. na ovamo. Retko ko je uspeo iz prve, što se kaže. Znači, upravo je to je poenta te evolucije koju ti kažeš prirodna evolucija. Ja ne bih rekao da je prirodna evolucija, nego da mora da se ukaže da sve može da se poboljša. I ja mislim da je tu ključ uspeha i tu je tajna. Jer ako smo došli iz tog velikog uređaja koji izbacuje papir do momenta da znaju ko si, da si sve završio, to upravo nije po meni neka prirodna, to je ubrzani proces zato što postoje ljudi kao što si ti koji će da ukažu da je ovo je sjajno, ali tri tačke, može da bude i bolje. I ja mislim da je to ono gde, čemu svi stremimo i mislim da je to ono što će nas pokretati u narednom periodu što se inovacija tiče. Da ukažemo na nešto da može da bude bolje. Svakako ja kao introvert sam veoma zahvalan na tome što ne moram toliko često da se predstavljam i ne moram toliko puno da budem u kontaktu sa drugim ljudima koje ne poznajem. Vladimire, hvala na sjajnom razgovoru i na tome što si podelio i neku svoju priču i prosto ugao jedne kompanije kao što je Visa, jedna od najvećih kompanija na svetu u svom sektoru. I hvala na tome što ste radili u prethodnih godinu i po dana i tome što ćete raditi u narednom periodu i kao podrška kupcima i kao podrška prodavcima i kao pre svega podrška malim biznisima kao nečemu što je, da kažemo, najvitalniji deo privrede i onaj koji na neki način je i najagilniji i najinovativniji i daje neku konkurentsku prednost u odnosu na neka druga tržišta i uvek kada ga analiziramo, kada gledamo te neke brojke i sve, možda je broj tih kompanija veliki, ali broj zaposlenih nije toliko, ali oni jesu jako značajni i oni su oni koji najlakše mogu da se adaptiraju u ovakvim situacijama, oni koji su najspremniji da naprave tu promenu. Kao što znate, na sajtu kompanije Visa postoji sekcija koja se bavi temom o kojoj smo danas pričali, to je platforma za podršku malim biznisima. Link imate u opisu ovog podcasta kao i u prethodnim epizodama. Pratite šta se tamo dešava. Stalno ima nešto novo. Ima i nekih stalnih stvari i akcije koje su vrlo interesantne, pa možda sebe pronađete tu i možda nađete neki ili praktičan savet ili neku vrlo korisnu uslugu koju možete vrlo lako da implementirate i na taj način poboljšate i svoj online plaćanje naplatu ili možda neki drugi aspekt svog poslovanja, najčešće neki digitalni aspekt, ali svejedno, digitalno je danas novo normalno, što svi kažemo. Još jednom hvala što si bio, hvala vama što ste nas slušali. Redovna epizoda izlazi u nedelju, naredni specijal izlazi u sredu, to bi bilo to. Vidimo se.